Da, da. To sam ja. Što bi rekao Tihomir Stanić u sjajnoj seriji, zaista sjajnoj seriji. Juče sam je gledao i prekjuče, naravno, u prvu epizodu, a i juče u pitanju serija Felix, dragi gledalci, ako ne znate o čemu pričam. Vreme, idealna prilika da iskoristimo i da kažete nešto o padu društvenih mreža, prevashodno Facebooka, Instagrama. Tu je isto vaša oblast. Vidimo da su nenormalne cifre. Milijarde su biti. 70 milijardi evra izgubio Zuckerberg, tako je? Da, i na sat je išlo oko 160 miliona dolara. Međutim, nama je jasno da je naša kritična infrastruktura u vidu jedne multinacionalne kompanije kao što je. Dakle, Facebook sada apsolutno sastavi deo našeg života. Poslujemo preko toga, naručujemo hranu preko toga, živimo, razgovaramo, družimo se i jasno nam je dakle kolika je opasnost dakle kada padne jedna kritična infrastruktura. Ovo je bio unutrašnji rizik, ali su posledice globalne. E upravo zbog toga stalno zagovaram taj digitalni suverenitet, jer jeste Facebook nadnacionalna kompanija, ali njene posledice se osjećaju na državnim nivoima. Mnoge korporacije, mnoge firme, mnogi preduzetnici su siromašili za vreme dok nije radio Facebook, nevezano gde žive. I upravo to nam pokazuje našu novu tu cyber realnost. Da, da. I tek ćemo vidjeti posledice. Tek ćemo gledati. Da, da, da. Super. Vidi Viktora. Viktore. Čuli ste. Šta je Karađorđeva šnicla? Kako se ona pravi? Ako Viktori, ne moraš da se odjavljaš. Šta ćete spremati danas za ručak? Jel tako? Ne, pustite me samo. Pustite me da jedem i da uživam ovome. Viktore, budeš li se vratio praznih ruku u redakciju? Više te moje oči vidjeti neće, to imam da ti kažem. Dođite u Prvomajsku 108, mići na Kujna i rešamo. I ako ti nešto znači iz režije, su nam rekli da nikada do sada nismo gledali jedno uključenje kao što smo ovo tvoje. Hvala ti, Viktore, nastavi da jedeš prijatno. Eto, drago mi je zbog toga. Rekli bismo korisni savjeti. Korisni savjeti i ja se nadam da će... Ja uvek dajem samo korisni savjet. Zato vas i zovemo. Zato vas i zovemo, Dejane, računajte se sledeće. A kada kažemo savjeti... Hvala vam najlepše da je to vreme. Još neke savjete možete vidjeti i u današnjem Potrošaču u okviru Kurira. Ne dam zemlju cara Dušana, ne dam deco ni kamena s dvora njegova, čekam njega, ja na Kosovu, pa nek uzme moju glavu, ne dam Srbiju. Neki polufalset, ali za dobro jutro nije loše. Bravo, pa ne, s obzirom na to da si spavljeno.